i prvi put su na evropskom prvenstvu zajedno. Klizaju uz muziku Romeo i Julija. Rote. Sigurni u kombinaciji, trostruki tulup i onda još dva dvostruka. Odlična sinhronizacija, pirueti. Telo je malo nespretno. I ovo. I ovo, trostruki salhov. Izgleda je onaj pad ostavio trag na nju i sada trostruki Rydberger, ali dosk na dve noge. Ali vidjet ćemo.
Odnosno, bili su lošiji. Lošiji. A ovo je taj početak, mnogo je obećavao. Trostruki tulup i onda još dva u kombinaciji. Jako lepi liftovi, odlična usklađenost u piruetama. Predivna spirala smrti, pogledajte koliko je blizu ledu. Evo, pogledajte, kao jedno. A to je zato što je ona prozivala kad treba da se promene pozicija. Nije mogla da izdrži da ostane na jednoj nozi. Zaista predivni kadrovi i pravo uživanje gledati. Ćao, sam Ćao. Ćao, Michele.